Tu ime Jure, u dugovima sam da guši poslednji rok mistika u petak. Pre 7 meseci. Dobrodošli, gospodine Boki. Bolje vas našao. Jo! Bože, zašto mi stalno šalješ ovakve kretene? Boki, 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 Boki. E, ćao. Kupit ćeš mi Arijan? Ne, jednog šest, ili od već. Kako izgleda? Super. Odvratno. Odvratno. Kupi mi Eliota. Subota u 23:35 na RTV1.